živa čotke, naučenjak shvati, da se život rodi, kamo da se vrati, u poljaka cvetu, potokom u reku, drveće i pice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Godi šetnja prirodom, kada je ovako lep dan. Sve je tu. Prijatni popodnevni sunčevi zraci, topao povetarac i mirisi raznolikog livatskog cveća. No, to nije sve. Priroda ume da bude tako nesebična. Kada se okrenem u krug, oko mene vidim toliko bilja koje može da pomogne svakom od nas. Na ovoj livadi ima hajduške trave, majčine dušice, kantariona, ali danas hoću da vas upoznam sa jednom posebnom biljkom. Ta biljka se zove Vranilova trava. Ljudi me još zovu Bakina dušica, Mravinac, Džordan, Origanj, Vranilovka. Imam puno imena, skoro kao i lekovitih svojstava, ali vi barem zapamtite Vranilova trava. Ova mala biljka može puno da nam pomogne. Ima je na obroncima planina i brda od juna do oktobra. A reći ću vam zašto sam sve dobra. Od mojih osušenih grančica se može skuvati čaj i ne bolite stomak i kašlju je kraj. Puna sam ulja, minerala, enzima. Kada pravilno me koristite, pomažem svima. Čuvar sam zdravlja, ne pravim štetu. Zato su mi dali priznanje, najlekovitija biljka na celome svetu. Sa njene stabljike uberi nekoliko grančica, ne beri je celu. Mene to ne boli, sunčice izvoli. Posle će izrasti grančice nove i uvek će biti trave Vranilove. Kad grančice se osuše, od njih se skuva čaj. Popije u slast i bolje je već, znaj. To nije sve. Ja nemam baš manu, ljudi me koriste i da začine hranu. Takva sam ti ja, biljka. Da li vi, deca, znate za neko lekovito bilje? Da li znate kako nam ono pomaže? Čuo sam za mnogo lekovitih bilja, za kamilicu, za čuvarkuću, za šipak, za nanu. Kamilica, nana, uva, pa kopriva. Vranilovu travu mnogi znaju kao divlji origano. Čuo sam za lekovito bilje bokvicu, može se naći u parkovima, livadama. Ona pomaže kada se posečemo ili padnemo. Stavimo ga na ranu i zalečimo je. Pa znam za čuvarkuću, kad imamo upalu ušiju, da je ona jako dobra. Moja mama koristi vosiljak za začine za supu. Znači, ne trebamo da beremo celu biljku, samo vrh. Ako uberemo celu biljku, onda bi cijela biljka uginula. I onda je to uništavanje prirode. Prvo se ubere, pa se onda sačeka da se osuši, pa se onda stavi u vodu.
Znači, kad stavimo to lekovito bilje u vruću vodu, onda se napravi jedan čaj koji ima minerale i vitamine. To lekovito bilje može da nam pomogne da skuvamo kao čaj, da ga pijemo za stomak kad nas boli, za prehladu i za grlo. Pa ima vitamina i tako, tih stvari koje našem organizmu pomažu da se osjećamo bolje. Pored tableta i lekova, za lečenje ljudi možemo da koristimo i lekovito bilje. Ja volim čaj zato što se bolje osjećam. Ako pijemo čajeve, bit ćemo zdravi u telu. Kada gledamo cveće, to je lekovito za oči. Priroda često ume da bude nesebična za sve ljude. Na livadi maloj uvek puno ima lekovitog bilja datog svima. Zaštitnica zdravlja prava, vranilova tu je trava. Uzmi je na pravi način, životu je ona začin. Zaštitnica zdravlja prava, vranilova tu je trava. Uzmi je na pravi način, životu je ona začin. Zaštitnica zdravlja prava, vranilova tu je trava. Uzmi je na pravi način, životu je ona začin. Zaštitnica zdravlja prava, vranilova tu je trava. Uzmi je na pravi način, životu je ona začin.